Ne, ne, nisam ja mogla da odolim, mada mi je žao što nismo pustili celu priču i tu celu pesmu. Prvo, dobar dan. Dobar dan. Lepo je što smo zajedno, što ste među nama. Zato što je to moguće jedno od tih, prvo to je jedan redak film koji, gde se urnebesno smete i istovremeno urnebesno brinete, a to se dešavalo pre koliko tačno, ne znam. To je snimljeno 1980. E, 80. Pre 44 godine. I 44 godine. Dakle, ja sam tada bila baš mlada, ne premlada, da ne bih razumela gde živim. Ali to je film koji uopšte nije uspeo tada. Prošao je potpuno nezapaženo. Na festivalu u Puli nije dobio ni jednu nagradu i nije ni prikazivao mnogo u bioskopima. Šta se desilo sa majstorima? Ali kasnije, vremenom, su počeli ljudi da otkrivaju taj film i mnogi smatruju da je to moj najbolji film. Ja ne mogu da sudim koji je moj najbolji film, ali mnogi ljudi vole taj film i on je, kako da kažem, doživeo satisfakciju. Je li to tako u životu? Imate li vi dovoljno života, gospodine Markoviću, da sačekate satisfakciju za sve vaše filmove koji su snimljeni, koji nisu snimljeni? Ne više snimati, ali dobro, snimio sam dosta toga. Ja sam inače htjela samo da kažem da je početak ove pesme možda i najnekako, kako da kažem, nekako postala na žalost, verovatno tad kad je film i doživeo svoju slavu, nekako lična karta ovih prostora. Pa sam ja te majstore na početku te pesme doživjela kao sve majstore svetske, belosvetske i domaće koji su došli u moju kuću, meni kucaju, mene zakucavaju, meni uzimaju, meni otimaju. Je li to bila namera tada ili su neki pametniji od nas razumeli da je to i tada bila neka poruka? Bilo je, bilo je. Jasno je bilo da je to metafora, ali da je to, kako da kažem, taj ceo film o nekoj školi, maloj i maloj sredini, u toj školi je zapravo bila slika društva. Tako da ko je hteo je to mogo da vidi, ali nisu mnogo prepoznali. Nisu mnogi prepoznali. Ja savjetujem inače da se setite tog filma, ja ga često pogledam. I ova pesma zapravo koja je negde i kraj filma je između ostalog bila danas meni važna da je vidimo bar malo, ne samo zbog vas, nego i zbog Gorice Nešovića. Ona, sećam se svoje vremeno, gledala sam taj jutarnji program njihov i onda se ona setila. A tome već ima dosta godina. Treba reći da je tu pesmu napisao Aca Sekulić. Tačno, Aca Sekulić. To nije pesma koju ste vi napisali. Aca Sekulić je napisao pesmu, sjajna je, tako da vas molim da ponekad pogledate u tu pesmu, možda ćete prepoznati sebe, pa ko zna možda. Baš sam pre neki dan setio sam se, vozio sam preko Terazija i setim se kao mlad reditelj sam snimao emisiju o mladim i perspektivnim pesnicima. Jedan od njih je bio Aca Sekulić. I onda, pošto je bio onako sav razbarušen, ja sam rekao, sad ćemo ovde da staneš na sred Terazija i da recituješ. On se drao kad je recitao i tako dalje. I onda je stao, saobraćaj je skoro stao, a onda je rekao, a gde je piće? Molim, valjda postoji neka satisfakcija. Da, ne to, nego nije mogo da veže poeziju bez pića. Dobro, kako sada stojimo sa poezijom? Inače, s obzirom da znam da pratite sad šta drugo, kad ne možete da snimate, onda čitate knjige, poeziju. Znate šta, ja ne čitam mnogo poeziju, ali stalno izmišljam, moja specijalnost su loše pesme ili idiotske pesme ili glupe pesme. Ja uvek u svojim, uglavnom u filmovima pa i u knjigama imam nekakve, tako recimo ono, Tito i ja, ono što onaj mali napiše, to sam sa zadovoljstvom ja izmislio. Dakle, ja ne umem da pišem dobru poeziju, ali glupu poeziju ili idiotsku poeziju umem. Ko zna, mi ćemo se možda sretati i za nekih 10 godina, ko zna šta ću vas ja sve pitati i gde ćemo videti. Evo vidimo tog divnog mladog dečaka koji nešto ispisuje na toj tabli iz filma Tito i ja. Ali, kako ste mi sami rekli da više ne možete da snimate filmove i da ste nekako sve te filmove koje niste snimili izgleda ćemo videti i čitati u vašim knjigama. Kažem namerno videti. Kažem namerno videti. Jer te knjige koje vi sada pišete, zapravo ja, što se mene lično tiče, gledam kao male filmove. Tako da niste mnogo izgubili na toj publici koja to tako doživljava. Moja prva knjiga koja je imala uspeha, Beogradski trio, je zapravo nastao od materijala koji sam prikupljao za film u Golom otoku. I nisam mogao da snimim i onda sam napravio od toga roman.
Tako da sam ostao dosledan tome i ja pišem kao da snimam film. Znači, rekonstruišem i stvarnost dokumentima ili pravim ili izmišljenim. I sve to ima formu epistolarnog romana i nije nikakva literatura na oko, nego je sve to skup dokumenata. Dobro, kako onda izlazite sa tim što su vas i dalje, jer vas znam za Beogradski trio da su vas presretali i pitali kako je Dragica ili već kako, jel? Da. Znači, biće da vi to umete nekako da nam domaštate? Pa znate šta, ja sam se celog života bavio time. Ja se bavim filmskom režijom, a to podrazumeva da vi imate neku izmišljotinu u glavi i da stavite to pred kameru, dovedete ljude, predmete i onda se trudite da to izgleda kao istina. Ali to nije istina, to je izašlo iz vaše glave. I tu pretvaranje izmišljenih stvari u stvarnost, da liči na stvarnost, to ja imam od filmova. Dobro, onda je ovako, stvarnost je svakako da nam se, tako, da je zavod postojao. Da. Mi smo ovde između ostalog, osim što ste moj heroj mladih dana, vi ste naravno moj heroj i srednjih godina, da ne govorim i ove moje, malo sam mlađa od vas, tako da ste moj heroj i ovim godinama. I niste ovde slučajno, mogli ste vi da budete i u nekoj drugoj rubrici, ali pošto ste moj heroj, onda ste na pravom mestu. Ovaj zavod se u stvari zapravo zvao kako tačno? Zavod za lečenje hladnom vodom, elektricitetom i švedskom gimnastikom. Čekajte, ja kad sam to stvarno, kad sam čitala, ja sam pomislila da se vi šalite. Ne, ne, ja sam... To, od toga i vi ste pomislili. Od toga je počela jedna ozbiljna naučnica koja radi u muzeju tehnike, je napisala rad sa tim naslovom. Meni je to privuklo pažnju i ja sam pomislio šta je ovo. Jer, međutim, tu sam otkrio raznorazne stvari. Prvo sam otišao kod Vlade Kostića, koji je neurolog, i rekao sam da li je to nešto smešno, da li je to besmislica. Da, da. On je rekao, ne, to je bio metod. To je bio metod? Da. I onda sam otkrio da se oko tog zavoda okupljalo mnogo interesantnih ljudi. I onda je počela priča sama po sebi da se konstruiše što stvarnost, to izmišljeni delovi. I onda je taj zavod kao mesto koje je bilo... On se nalazio pored samog Kalemegdana, gde je sad podignuta ona ispod pedagoškog muzeja, ona ogromna zgradurina. Dobro, ovde su... Da, svuda su neke velike zgrade. Ako ste primetili, jedna ogromna zgradurina. Tu je bila jedna mala prizemna kuća, to je bio taj zavod. A ta ulica koja se zvala... koja se sad zove Rigiot Fere, se zvala Knez Mihajlo Venac. Pre rata. I tu je bio taj zavod. Ali kad ja shvatim da je taj zavod postojao pre rata, onda mi pada na pamet sa tim tako pikturalnim nazivom da imam utisak kao da sad živimo i u istom zavodu samo ove obične živote i ne samo oni koji su tamo dolazili kao pacijenti, već nekako delujemo kao da smo svi nešto... Pa on je samo okvir. Znate, mene je interesuo zapravo mnogo interesantnije stvari. To su tri osobe. To je začuveni prvi psihoanalitičar Hugo Klein, koji je bio i pozorišni reditelj i profesor na fakultetu gde sam ja radio. Ja sam predavao iz njegove knjige. Jeste. Onda njegova žena, Stana Đurić Klein, koja je prethodno se zvala Stana Đurić Ribnikar. Znači, bila je udata za Vladislava Ribnikara i sam Ribnikar. I te tri ličnosti su za mene bile otkriće. I ja sam iz te male anegdotice oko tog zavoda izvukao to troje ljudi, počeo da pratim njih u jednom relativno dugačkom periodu i to je priča o tome kako je civilizacija došla u Beograd. Između dva rata je bio zlatno doba Beograda. Ne samo, vi kad pogledate, uđete u neku lepu zgradu u Beogradu, znaćete da je ona sagrađena između dva rata. Nemojte mi sad govoriti o zlatnom dobu, mi sad dobro znamo u kakvom dobu živimo. Ne, to je bilo pravo zlatno dobu. Nemojte vi meni sad da mešate te pojmove i da mi zbunjujete publiku. Nema tu sad bilo nekad zlatno doba. Bilo zlatno doba je sad i nikad više. Ali kad smo kod ovog već zlatnog doba u kome mi trenutno živimo, ja ne mogu da vas to ne pitam, a volela bih da vas ništa od toga ne pitam. Znam da ste malo u Trstu, malo u Beogradu. Znam da je lakše malo odmoriti od svega što vam se događalo poslednje tri godine ovde kod nas. Ali, evo, moram da vas pitam, je li to zaboli? Šta, da li to? Pa to boli. Je li boli to sada? Poh,
Mislim, koliko boli? Ako hoćete da se bavite poslom kojim se ja bavim, onda morate biti spremni na razne stvari. Mislim, život nije što i poljem proći, jel? Prema tome, ja sam imao i gore trenutke u životu za vreme Miloševića i tako dalje. Ja sam imao tako up-down. Lepo se živelo, pa se živelo pritisnuto, u strahu, pod pretnjama, pa se opet lepo i tako. Kod mene je išlo sve to krivudavim putem, tako da ja sam navikao na ovo. Nisam uopšte, ne žalim se. Ne žalite se. Ne. Dobro, je to onda taj trenutak kada neko 68. kaže ja ću se baviti, borit ću se protiv mračnih sila da. I onda to ostane negde zapisano. Umjesto da budete majstor i da vas baš briga. Znate šta, mračna sila je jedna velika, velika pojava. I ne možete vi pobediti mračnu silu. Možete samo da se borite protiv mračne sile. A umetnici to i rade. Oni u napred izgubljenu bitku vode i to je upravo draž. Ali shvatam ja to, nego samo razmišljam kako ni tada, evo, toliko ste godina prosto tu među nama, što na umetnički, što na ovaj, aktivistički, tako je sa to moderno. Je li to uvek bio neki aktivizam? Kako se to zvalo, recimo, ranije? Pa ne znam. Ja, Bundžija, revolucionar... Pravo da vam kažem, ja sam u sve ograde koje će sad moram da ispojim, ja sam filozofski po ubeđenju anarhista. I ja sam od uvek se bunio protiv postojećeg poretka stvari. I onda i sada, verovatno i u budući, ako budem prisutan. Prema tome, kako da kažem, umetnici su takvi. Umetnici su anarhoidi, subverzivni. Aha. Nijedan umetnik neće hvaliti poredak stvari, nego će raditi mu u glavi. Tako da ja mislim da je to i zadatak umetnika na kraju krajeva. Ali kako sad to izgleda iz ove perspektive kada vi u nekom trenutku kažete sebi, to sam sad negde pročitala, možda i moj poslednji lični čin će, evo, anarhiste, biti da se vežem za taj most pa dobro, stari železnički. To bila sad ona umetnička sloboda? Umetnička sloboda. Moj prijatelj Duško Petričić me zavitlao od toga i rekao, kad se vezuješ? Kad se vezuješ, pa da prisustvujemo. Jel imate neku vrstu razočarenja u odnosu na... Ne na to gde smo. To mi je jasno da imate, nego na to ko smo postali. Pa, jeste. Znate šta, živimo u jednom dosta promenjenom svetu iz koga su izbačeni pojmovi kao, recimo, solidarnost ili empatija ili šta znam. Ljudi su dosta postali egoistični, postali okrenuti sebi, kuvele, vidi šta je ovo ko mene, da ja da grabim. Da preživim, mi, ja i moji. To je krug koji ljudi interesuju. A drugi, neki nepoznat čovek ili neki siromašan, jadan i tako dalje, to više ne postoji. Postoji, recimo, juče sam iz kola video ćerku Tike Stanića, glumca, kako deli hranu neki beskućnici. I to je toliko lep prizor da jedna devojka radi u toj narodnoj kuhinji. Niko je ne tera, niko je... Ona stoji na sred ulice, niko to ni ne beleži. Ja sam slučajno to video. Tako da je to jedan jako važan moment za mene da postoje još ljudi, naročito mladi, koji osjećaju. Mi ćemo se tu još malo pa rastajati, ali da prvo vratim priču o tome da ste tu s razlogom, ne samo ovde ste s puno razloga, ali ste u Beogradu s razlogom i u stvari ova knjiga bi trebalo da nas obraduje. Pa, to je knjiga o Beogradu, naravno. I obradovat će se u četvrtak, je li tako? Koliko sam razumela, vi ćete u četvrtak imati neku promociju te knjige. Promociju, ima knjiga već u prodaji. Jeste, to znam. I ide već drugo izdanje. E, tako je. Ali sad još nešto sam htjela da vas pitam pre nego što se negde rastanemo. Jedan od tih mojih malih heroja, kao što ste vi, nemojte sad, mali heroji su uvek veliki heroji, ali su mali da bi ostali veliki, to tako ide. U svim tim filmovima, i u svemu što ste pisali, nekako uvek je tu neki mali, neki malešni čovek. Neki čovek koga niko ne vidi,
ovaj kome, recimo, Tikina ćerka moguće daje koru hleba kao jedini mogući spas. Pa znate šta, to su jedini pravi heroji, mali ljudi. A šta će biti sa tim našim malim ljudima kad sve ode? Pa ne znam, postojeće umetnici koji će ih zabeležiti, koje će njihovo postojanje i njihovo bitisanje na ovom svetu nekako obeležiti. I zato i postoji umetnost da zabeleži te stvari koje su neprimetne. Inače, vi prolazite i vidite tužne ljude. Svi su sad jako imaju te fizionomije, jako smrknute i tako dalje. Ali nikom ne pada na pamet da se pita, pa dobro, šta, zašto, šta? Šta bi moglo da se uradi, da se učini? Makar da se nasmeješ, da im ispričaš nešto ili da snimiš neki film koji je komedija. Znači, znate da ćemo imati vrlo brzo i još jednog reditelja kao gosta, Milčeta? Mančevskog? Tako je. Pozdravite ga. Pa hoću, zato što imate jednu zajedničku priču. Kaže da je on, u stvari, on nam je rekao da ste za njegov nesuđeni film... Ja sam se napisao pozitivnu recenziju. I rekli, meni nije jasno zašto ovo do sad nije snimljeno. Da. Je li ima nešto što vi niste snimili, a trebalo je? Osim doktora... Ja čoveka uopšte nisam nikad ni upoznao. Ne znam kako izgleda. Ni sada? Ne. Ni do dana današnjeg? Ne. A istu nagradu ste dobili, Živojina Pavlovića. A dobro, što da radim? Ne znam. Možda sam ga u ono doba, negde on je bio klinac, možda sam ga negde sreo, ali sad ga ne bi prepoznao na ulici. E pa čekajte, ali ovako možemo. Možemo sad, jel ga imamo? Evo ga Milče, evo ga Milče. Vi se sad okrenete ka Milčetu. Aha. Evo ovako je Milče. Milče, dobar dan, Goran je u studiju. Pa evo samo prosto, pošto se nikad niste videli do sada, možda je prilika. Nije neka humana, vidimo se preko ekrana, ali vama je ekran poznat i jednom i drugom. Do sad smo se preko ekrana viđali. Da, ali lično nismo imali nikad. Nikad nismo razgovarali lično. Morate to da rešite, vas dvojica. Da. On čovjek živi u Hollywoodu, mislim. Pa on ne živi više u Hollywoodu. On se takođe vratio svojevremeno da popravi krive Drine po Makedoniji i po Skoplju. Pa da. On je u Skoplju sad. Jeste, i vrlo slično prolazi u životu kao i vi, u svakom smislu te reči, što od politike, što od centara filmskih. Dakle, nekako čudno je to kako ste vi prepoznali davnih dana da on u stvari ima taj osjećaj za malog čovjeka. Ja sam samo, sećam se da sam napisao da je on bio neki mladi reditelj iz Skoplja i da sam ja napisao neku pozitivnu recenziju o njegovom scenariju. To je sve što sam ja uradio, ništa drugo. E, a pre kiše 30 godina slavi? Da. 30 godina. Nije to bilo pre kiše. Znam da je to bilo onaj nesuđeni projekat. Sad ćemo Milčete da pitamo. Gorane, mnogo hvala što ste bili danas ovde. Meni je jako drago što smo se videli. I meni. I eto, verujem da ćemo se gledati i po nekoj drugoj temi. Smo se dogovorili? Paži. Mnogo vam hvala. Prijetno.